U studiju 99 u Narodnom pozorištu Sombor održana je premijera filma Krv. Prisutna publika je tokom 45 minuta mogla da uživa u ovom bezbudžetnom filmu koji je sniman u Apatinu, Somboru, Novom Sadu i Beogradu. Tema za film Krv je nastala prema istoimenoj priči poznatog pisca Gorana Skrobonje. Priča je za potrebe ovog filma adaptirana, pa smo iz tog razloga pitali Skrobonju kako je zadovoljan urađenim poslom vezanim za scenario. Adaptacija je prevazišla moje očekivanja, naravno, u vreme kada smo Miroslav i ja prvi put razgovarali o tome da snimimo jedan kratkometražni film po nekom od mojih tekstova. Meni je najprve na pamet pala ova priča zato što je najnezahtevnija što se tiče sestava, budžeta, glumaca, ima malo likova i tako dalje. Ali onda, kako to obično biva, Miroslav je kao režisar imao malo širu viziju i tu je dodao neke stvari kojih u priči, u originalnoj priči nema i koje su upotpunile samu radnju, atmosferu, odnose između likova i pride prikazale sve lepote ovih krajeva. Prema rečima producenta i režisera filma Miroslava Stojisavljevića, veliku podršku dao im je Opštinski kulturni centar iz Apatina. Danijela Obradović, direktorka ustanove, za Televiziju Sreće ističe na koji je način kulturni centar pomogao snimanju ovog filma. Kulturni centar je prihvatio saradnju od strane gospodina Miroslava Stojisavljevića da se snimi ovakva vrsta filmskog ostvarenja u Apatinu. Dakle, glavne lokacije su u Apatinu, a kulturni centar je pružio svu tehničku podršku koja je bila potrebna za realizaciju ovog projekta, da kažem. Glavnu glumicu filma, Tijanu Božinovski, pitali smo da li je tokom snimanja filma očekivala da će finalni proizvod tako izgledati na velikom platnu. Iskreno ne, bila sam jako skeptična, naročito zato što snimali smo svega 5 dana i nisam očekivala da ćemo toliko materijala da skupimo i da ćemo na tako na brzinu da sve završimo i da rešimo, ali eto, uspelo je i bolje nego što sam očekivala, iskreno. Dosta mojih prijatelja još nisu imali priliku da vide film, ali svi jedva čekaju nestrpljivo, ali ovi što su imali priliku da vide, svi kažu da je super i da je odlično i naročito s obzirom da je bezbudžetni film. Mislim da smo mnogo toga uspeli i jako sam ponosna na ekipu i na sve ljude. Miroslav Stojisavljević, pored toga što je bio producent i režiser, uradio je kompletnu muziku za potrebe filma. Od Stojisavljevića smo saznali dalje planove sa ovim filmskim ostvarenjem. Dalje planovi su da skratimo na 15-minutnu kratku verziju koja ide na festivale širom sveta putem španskih distributora. I nadam se da ćemo plasirati film, da ljudi vide film. A što se tiče nagrada, to je zaista manje važno i uopšte ne radimo zbog toga, nego to uradimo. Mi otvaramo vrata za neke buduće projekte. Tako da i sa ovim projektom njega želimo da prikažemo svakom ko želi da ga vidi. I evo, verujte mi, na Hrizantemu festivalu već smo proširili naš tim sa jednim izvanrednim scenaristom i jednim mladim glumcem koji su izrazili želju da rade sa nama na sledećim projektima.